Mlečne proizvode, koji su ključna namirnica u odrastanju dece, đacima osnovne i srednje škole Žarko Zrenjanin uručili su predstavnici Mlekare Subotica u društvu čuvenog Miće Jaćima, junaka dečije serije Na slovo, na slovo. Svetlana Glumac, direktorka korporativnih i regulatornih poslova Denjub Foods Grupe, u okviru koje posluje Mlekara Imlek i Mlekara Subotica, istakla je da je Subotička mlekara ovim još jednom dokazala da pridaje veliki značaj društveno odgovornom poslovanju i pozvala i druge kompanije da postupe na sličan način. Svetski dan deteta ne treba da bude jedan dan u godini, mi ne treba da zanemarimo decu, oni su naša budućnost. Svaki dan u godini treba da bude Svetski dan deteta. Ja ovo kažem isključivo zato što želim da probudim javnost, da probudim ostale kompanije i društvenu zajednicu, da sledi naš primer i da zaista na ovakav način obeležavaju buduće ne samo Svetski dan deteta, nego i ostale dane, znači gde bi se deca, ne samo sa smetnjama u razvoju, nego uopšte deca, kao što su inače Mlekara Subotice i mlekorijentisani ka, znači, nezi i brizi o najmlađim, znači, ka najmlađim pokoljenjima. U osnovnoj i srednjoj školi Žarko Zrenjanin veoma su se obradovali poklonima koje je Mlekara Subotica pripremila za đake. Direktorica škole Dragana Vučković smatra da su pokloni koje su učenici dobili pravi način kako treba prići deci koja su ometena u razvoju. Zahvalni smo i srećni svi u našoj školi, naravno deca na prvom mestu, zbog ovog poklona danas koji smo dobili. Rado ćemo popiti ovo mleko. Radovat ćemo se, čujem da su stvarno velike količine, tako da ćemo biti u tom nekom produženom vremenu radosti i sreće zajedno sa vama. Nadam se i novim susretima u ovoj sredini sa isto ovako nekim, na nekim značajnim datumima, gde ćemo se ponovo sresti i ponovo prepoznati u tom nekom našem saosećanju sa problemima ove dece. Mlekara Subotica jedina je domaća mlekara sa dozvolom za izvoz na tržište Evropske unije i nastoji da kontinuirano ulaže u lokalnu zajednicu. Na taj način pruža stalnu podršku deci i omladini u njihovom odrastanju i razvoju.